Lutajuća kamera se uputila ka Sremskoj Kamenici, pazi kolega tunel, ajde, da bi vam otkrila šta je najveća pasija Miloša Bojanića. Da li su to automobili, avioni, kamioni ili plinske boce? Ili nešto deseto, uskoro ćemo saznati. Ajde Miloše, kreni blago meni pa da vidimo šta ti to najviše voliš. Moje kravatne, ja sam mnogo putovao po svetu i pokušavao sam da iz svakog grada donesem po jednu kravatu. Ja volim kravatne iz razloga što ipak pored dobrog odela, lepe košulje, kravatna je ta koja ukrasi, evo to ćemo odmah da vidimo, koja ukrasi i da kao detalj donese mnogo eleganciji svakog čovjeka. Samo je važno, Anđele, da bude potrefljena usklađeno sa dezenom. Svaka ti je na mestu, Miloše, apsolutno se slažemo. Odelo čini čoveka, a kravatna vrat. To je usklađeno, Zdušo. Vidiš, to je usklađeno. O, koliko ih ima. Ovo neće moći da iznosa za tri života, čovječe. A, ipak je nešto za razbibrigu. Pa znaš kako, pecanje je dobro za smirenje, a njemu naročito to treba ono posle farme i dvora, znaš. E, izgleda i načitan, je. Koje li on ribe peca kad se informiše na srednjoj strani dnevnih novina, čovječe. Zanimljivo mu je ovo pecanje u kući, šta li će uloviti? Pa verovatno nekog smrznutog oslića, soma, ne znam. Da, zavisi da li je posolio vodu i je českušan. To se zove pravi pecaroš. Da vidimo šta je na kraju ulovio. A, ovo je pravi ulov. Ovo, da znam Saša Popović šta sam ja ulovio, umro bi od smeha. E, ovo se zove ulov. Da, ulovio je lovu, brate. Baš ga hoće pare, da? Da. Miloše, treba li ti pomoć? Idi bre, moj fića bolje pali bre od ovoga, šta mu je ovo? Sadjelak 59. godine, koji je nekada u svoje vrijeme, kakav je nekada u svoje vrijeme, vozio Elvis Presley. Elvis vozio, brate, pa, opa, svaka čast. Ja vidim da mi Miloš na nekoga liči kad je seo u ovaj auto, ali nikako se setim na koga je. Evo ga još jedan. Šta je Miloš, opet neće, a? Kolega, šta misliš, šta mu je? Ja mislim da je u kvaru, bre, čoveče. E, da nije možda akumulator. Ajde, Miloše, požuri, nama je baterija pri kraju. Dobro je, upali ga najzadnje. Uf, ko se bre vozi u ovom autu? Verovatno dže, vidiš da je mali, je. Volvo, 56. godine, to je moja najveća ljubav. Čini mi se da na neki način, hajde da kažem, prvenstveno živim za svoju djecu i porodicu, ali odmah poslije toga su Volvo, Cadillac i drugi moji automobili. Volvo? Da, Volvo. Šta je to neki pleonazam, šta je to? Ma jok, to je automobil. Jao, majko mila, s kim ja radim? Gde ćeš, Miloše? Nisi nam odgovorio na nagradno pitanje. Ode čovjek. Pali mašinu, prati ga. Neće da pali! Ja, izgleda da je to zarazno. Ajmo peške. Ajde. Dobre, stigli smo ga. Bilijar, lepo, sad neće da nam beži. Ala bije po ovim jadnim kuglama, ko firči po bubljevima. Da, i šire, da. Miloše, nemoj da se nerviraš, čuvaj se za velikog brata, čoveče. Ubacit ćeš, ima vremena. Ja. Izgleda da mnogo voli da igra Bilija. Volim ja da pevam, ali ne znam, brate. Miloše, drž se pevanja. Bilijar je moja prava ljubav. Bilijar volim da igram, zato što posle svakog udarca je potpuno nova pozicija. Tako je, Miloše, nije opozicija. Nemoj da ga zezaš, opet će da nam pobegne. Eto, jesam li ti rekao? Jao, sad opet moramo trčimo za njim. Ajde, a jao, zaćemo taksi. Taksi! Taksi! Ala Juri! Izgleda da ne zna šta najviše od svega voli, pa beži, a? Miloše! Reci nam odgovor! Ja najviše volim stare automobile, oldtimere, i to je moja najveća ljubav.